I česte ljudi, znači dobro došlo u novi video, tiše ljudi, pričajte. Ko ostavi like, znači svi like postoji u nas, svi dobivate 100%. Danas ljudi zezamo ludu gređu sa klaun ubicom da će ga ubiti, a klauna ubicu će glumiti moj prijatelj, evo ga. Znači to je on, Ismet, svi ga možda znate, snimao je nekad sa mnom video, znači on će da glumi. Mi smo sad u Ređenoj kući, razgovarali smo sa njegovom mamom, on je sad trenutno u svojoj sobi, gleda neki video, ona je rekla da je on tu, mi ćemo sad, Ismet će se obući, znači evo Ismet je tu, Ismet, jesi li spremen? Yes. Ismet će se obući, sine, u klauna ubicu, imamo sačkajte sam malo, tu sine, masku, imamo sve, Ismet će se obući i polako ćemo da zezamo Ređu i to ćemo sve snimiti. Ostavite like, idemo. Evo ljudi, kao što vidite, evo, klaun ubica je tu, spremen je, spremni smo da idemo, sine, prankamo Ređu, svi ostavite like, svi, baš svi ostavite like, to je vam jedna sekunda, meni to mnogo znači, idemo, ostanite tu, idemo, hajde. Ljudi, kao što ste vidjeli, Ređu je sad u svojoj sobi, sad ćemo mu samo bokseti i utići ćemo, evo. Ređu je ušao u svoju sobu, sad smo smislili plan, slušajte sad ovo, otićemo dole i rećemo njegovoj mami da ga zovne da on ide dole, dok on dole ode, mi ćemo otići u šunjice u njegovu sobu iza vrata i tamo ćemo ga, onda, kad on leže, samo scary move, znači prepisati, da vidite njegovu reakciju, svi ostanite, ostavite like, idemo dole. Evo ljudi, ovo je Ređina mama, ona će sad zovniti Ređu da on dođe vamo dole, kad on dođe, onda ćemo mi uleti u njegovu sobu, evo sad ga zovni samo. Ređo, ajd vamo dole. Evo ga ljudi, mi smo sad došli u Ređinu sobu, dok on ne dođe, mi smo sakriti iza vrata, kada on dođe leže, mi smo njega potpišati i pratište ga. Šš, ostavite svi like. Sine, Ređu prepo, šta sam mislio kad si vidio klauna ubicu? Ja sam mislio, evo sad sam nama mrtav, evo mrtav sam nama. A jesu, jel povjerovao da je pravi, da je sve, ko pravo onda ušao u tvoj sob? Aha. Valjda se ne ljutiš na mene. Malo smo htjeli, evo smo sve snimali, ovo će ići na YouTube, rec pozdrav za YouTube, rec im da ostaje like. Pozdrav za YouTube, ja sam da like. Znači ne ljutiš se, ha? Ne. Ali, koliko želiš lajkova i ti ćeš mene isto nekaj zanavati, eto de. Jedni 40.000. Nema šanse da to stignemo, nema šanse, znači 100% da nema, ako stignemo, ja onda ne znam. Znači ljudi, ako bude 40.000 lajkova, on kaže da će mene nekako iznenati, možda ne bude klauna ubica, možda bude neki Jeff Killer i tu. Tako da ostavite like, hvala vam što ste ljudi pogledali ovaj video, Ređu se usro, možete se ponoviti i vidimo se do idućeg videa, ćao!